Nastavljamo dalje naše druženje sa vama i na samom početku smo najavili da ćemo govoriti o veoma aktuelnoj temi, ne samo danas, već decenijama unazad, ali i u vremenu koje nam dolazi. Reč je o nasilju nad ženama. Upravo danas na Međunarodni dan eliminacije nasilja nad ženama razgovaramo sa gošćom u studiju. Olivera Ognjenović, pravnik u Centru za socijalni rad u Boru. Dobro nam došli. Hvala. Nekako nije, da kažemo, tema za možda neke jutarnje časove, ali svakako jeste veoma bitna da ukažemo na ono što se događa. Ne samo u Srbiji, već to je problem, da kažemo, i na teritoriji čitavog regiona, pa i u svetu. Ali mi ćemo govoriti naravno o onome što se događa kod nas. Srbija je negde pri vrhu te crne liste kada je reč o nasilju nad ženama i o broju stradalih žena upravo u porodičnom nasilju. Da, mi imamo neku sreću da nemamo toliko veliki broj na teritoriji naše opštine. Međutim, generalno u Srbiji verovatno je to negde možda i uticaj tradicije da je žena ta koja trpi u porodici, da tako treba, da to sve radi zbog dece. Uvek postoji neko opravdanje, a u stvari to opravdanje nije opravdanje, nego je samo odlaganje rešavanja problema. Ako to odlaganje traje predugo, može da se završi tragično, kao što smo imali primere da čitamo u štampi i da vidimo priloge koji su snimani naknadno u ovim emisijama koje se bave suzbijanjem kriminala. Međutim, žene počinju da sazrevaju u toj nekoj svesti da treba da se prijavi nasilje u porodici. Imamo učestalije prijave. Nekad te prijave su bez nekog mogućnosti rada na saniranju tih porodičnih problema. Pa nekad se desi, na primjer, da se prijavljuje član porodice koji ima drugačije mišljenje, pa tu dođe do sukoba mišljenja u porodici, do metodologije, ne znam, vaspitavanja dece ili vođenja domaćinstva i tako dalje. To vrlo često dolazi u domaćinstvima koje sadrže dve generacije članova domaćinstva. Tako da to ne može da se tretira kao nasilje u porodici. To su različita mišljenja koja dovode do nekih verbalnih možda sukoba, ali to ne može da se kvalifikuje kao nasilje. Nasilje znači podrazumeva jedan niz radnji koje se tiču fizičkih napada na žrtvu nasilja, ali tu su i ti neki verbalni delikti koji su mnogo češći. To je omalovažavanje, vređanje, zabrana nekih radnji, kontakte sa drugim osobama, poseta, izlazaka, sprečavanje vršenja poslova raznih. Znači, to sve spada u... Da, uslovno rečeno, ta tortura može da dovede do ozbiljnih psihičkih problema nad onim kim se vrši to. Mnogo su češći i oni se mnogo teže dokazuju. Znači, treba ih prijavljivati, pokušavati da se dokaže to. To može da se radi i nizom nekih veštačenja, testiranja i tako dalje. To je malo skuplja metodologija izvođenja dokaza, ali može da se sprovede. Takođe, zdravstveni centar je počeo mnogo učestalije da prijavljuje sumnju na fizičko nasilje. Znači, po obliku povrede koja je naneta, po obliku tragova koji su ostali po telu, oni mogu da zaključe da je eventualno postojalo neko nasilje. Da, jer se dešava da žena koja trpi nasilje kaže da se prosto saplela, da je pala, da se udarila. Naravno, vrlo često. Vrlo često se to desi. Nekada žrtva i krene sa nekom namerom da prijavi to, međutim, kad ponovo dođe u kontakt sa nasilnikom, on preti, on ucenjuje i tako dalje, tako da vrlo često menjaju iskaz. I dok ne dođe do suda i do tog iskaza koji je na sudu, on se najčešće do suda izmeni. U policiji bude jedan, kod nas bude takođe taj iskaz, dok dođe do suda, već se izmeni. Sad rekli smo da je tu negde možda i stvar mentaliteta i da su žene te koje uslovno rečeno moraju da trpe, negde po tradiciji budu žrtve, vreme je da izađu, ili tako, iz tog mraka, vreme je da ova tema više ne bude tabu tema, da žene moraju da stanu u svoju zaštitu, bez obzira da li će ih okolina osuđivati, to prosto ne treba da im bude reper za ono što treba da
da urade. E, kažete sada da negde u lancu onih relevantnih institucija koje učestvuju u rešavanju ovih problema neko zakazuje. Pa, znate kako u sistemu, tako je uopšte koncipiran sistem sada da, na primjer, sudovi su preopterećeni. Mi mnogo pre završimo, na primjer, taj postupak u kome mi pružamo pravnu pomoć, a to je izricanje zaštitnih mera. Taj se postupak vodi u građanskoj parnici i Centar za socijalni rad najčešće pruža tu pravnu pomoć žrtvama ili u pisanju, nekad i čak i u zastupanju ako žrtva je skeptična da uopšte može da uspe u tom postupku. I taj postupak se mnogo pre završi i te mere već skoro i isteknu, pošto se one izriču do godinu dana i mogu ponovo da se inoviraju, znači da se još produže na godinu dana. Naprimjer, te mere krenu već da ističu kad predmet uđe u krivično veće. Znači, to je pretrpanost institucija predmetima i zahtevima. Tužilaštvo je pretrpano, krivično veće je pretrpano i tu ta zaštita kasni vremenski iz jednostavno objektivnih razloga nemanja vremena i nekih možda i relevantnih dokaza za vođenje takvog postupka. Kakva je situacija kod nas? Znamo kako to funkcioniše na zapadu, da čak mogu komšije da prijave nasilnika i da službe reaguju bez dokaza strane koja trpi nasilje. Tako je, mogu i kod nas. Mogu i kod nas. Znači, neke stvari su se i tu podigle na viši nivo. Znači, ako komšija primeti po načinu komuniciranja buka se stvara ili čuju se neki zvuci koji liče na jauke i tako dalje, mogu da prijave. Patrola policije dolazi na prijavljenu adresu i tada u tom trenutku imaju pravo da privedu nasilnika, da ga odvedu na boravak u prvoj policijskoj stanici dok se ne izrekne eventualno mera određivanja pritvora ili da žrtvu sklone ako žrtva najčešće pitaju da li ima neke rođake, prijatelje kod kojih može da se skloni privremeno i oni žrtvu odvoze sa sobom. Ako je dan, onda je dovode u policijsku stanicu i nakon uzimanja podataka prosleđuje kod nas i mi onda imamo te mere koje možemo, koje smo u mogućnosti faktički da ponudimo, a to je ta neka psihosocijalna podrška, pomoć pri smeštaju u neko bezbedno okruženje kao što je šira porodica ili porodica porekla ili u krajnjem slučaju smeštaj u bezbednu kuću ako možemo da obezbedimo mesto i to je problem jer bezbednih kuća je malo u Srbiji. Najveće kapacitete ima Beogradska bezbedna kuća i mi najčešće sa njima sarađujemo. Nažalost, Bor je imao dugo godina bezbednu kuću, međutim, finansiranje bezbedne kuće je definitivno okončano 2005. godine. Do 2004. je trajao projekat, posle toga je nekih 6 meseci opština uspela da obezbedi sredstva za nastavak plaćanja zakupa i eventualno tih nekih tekućih troškova za ishranu, za higijenu i tako dalje. Pošto su potrebe sve veće, nažalost, i za tim vidom zaštite žena, verujemo da će one institucije koje mogu da pomognu to i učiniti. E sad ono što je jako interesantno jeste iz kojih društvenih intelektualnih slojeva dolaze nasilnici. Nema pravila. Vrlo često se među visokoobrazovanim ljudima, oni najteže otvaraju svoja vrata i traže pomoć. Znači, ukoliko ne uspeju sami da se izbore sa problemom, oni se najviše zatvaraju. Čak primitivni slojevi po nekom tom obrazovnom statusu, jel? Čak i po tom socijalnom statusu su počeli brže da reaguju. Znači, čak se više... Da li je ovo iz želje da sačuvaju svoj društveni status i da prikažu možda tu i neku lažnu sliku o sebi i onda trpe nasilje koje... Najverovatnije. I u tim sredinama je najviše izraženo to neko psihičko nasilje. Znači, na tom nekom intelektualnom nivou se najviše se ispoljava. Kada dođe osoba koja trpi nasilje, u ovom slučaju pričamo o ženama iz razloga što je danas i Međunarodni dan eliminacije, odnosno borbe protiv nasilja nad ženama, u kakvom stanju dolazi? Koliko im vi negde tom stručnom pomoći pomognete u stvari da prevaziđu ili da shvate zaista da ništa nije vredno kao njihov život?
Pa koliko žrtva prihvati taj stručni rad? Znate, to može da traje jedan razgovor i da se više nikada žrtva ne pojavi, mada je, na primjer, sledeći sastanak dogovoren, a nekada zaista i uspemo da nekako okuražimo tu ženu da krene u neke konkretnije akcije. Imali smo jednu ženu koja je godinama trpela nasilje i stalno je odbijala i nekako smo je prelomili i sada je najsad se odvojila od nasilnika i tu smo neke postupke vodili i tako dalje. Mislim, to je neki uspeh koji mi možemo da se pohvalimo. Ali najčešće to se svede na par razgovora i sada koliko je neko spreman da dalje ide. Mi tu ne možemo ništa posebno da uradimo, jednostavno mi smo tu da pružamo podršku i eventualno malo te pravne pomoći i posredovanje za smeštaj u bezbedne kuće. Znači, mi nemamo nikakve instrumente u rukama da mi možemo da delujemo direktno na nasilnika, mi najčešće njega i ne vidimo, jel? Jer mi radimo sa žrtvom. Mi nismo ti. Jedino ako žrtva insistira i smatra da može porodične prilike da se promene nekim stručnim radom sa njima, ukazivanjem na neke propuste u njihovom partnerskom odnosu i tako dalje. Mi u tim slučajevima na zahtjev stranke pozivamo i žrtvu, uključujemo i nju u rad i nasilnika, uključujemo u rad i radimo na saniranju tih porodičnih konflikata i ne znamo, osnaživanju tih njihovih partnerskih relacija. Ali ako žrtva to od nas ne traži, mi najčešće i ne znamo ko je nasilnik. U tom, da kažemo, vršenju nasilja nad žrtvom, indirektne žrtve najčešće jesu deca. I tu onda bude domino efekat da ta deca prosto koliko god se trudila da negde izrastu u prave ljudi, koliko god se roditelji sa obe strane tako trudili da tu decu izvedu na put, prosto negde ona vođena primjerom onoga što se događa u njihovoj kući, nemoćni da reaguju, negde to reflektuju, jer tako na ponašanje u društvu. Tu ćemo samo dotaći vrh ledenog brega i ja se nadam da ćemo i ovu temu koju smo sad spomenuli negde obraditi. Da, vrlo često se dešava da mi u dubljem nekom radu sa maloletnicima, može da to budu delikventi ili mogu da budu deca koja ispoljavaju antisocijalno ponašanje u okruženju, u školi, u društvu i tako dalje, dođemo do toga da postoje i ti neki porodični problemi. To nije pravilo, ali je česta pojava. Česta pojava. Ja nisam mnogo kompetentna o tome da pričam, ali uglavnom je... Da se obrati pažnje na to da negde oni koji vrše nasilje veoma su egoistični i sebični i da ne misle na one za koje su najodgovorniji u stvari. E sad, evo za kraj ovog našeg razgovora samo savet ženama ovog jutra. Šta im zaista valja činiti kada se nađu pred nasilnikom i kada žive sa istim? Pa znate, nema tu mnogo pameti. Ako je nešto društveno neprihvatljivo kao ponašanje, ako je to sankcionisano od strane društva, ne treba mu dozvoliti da dobije krila i da i dalje radi to što samo njegovom egu može da godi i nikom drugom u njegovom okruženju. Znači, treba prijaviti, treba se potruditi da se ta situacija svojim sobstvenim snagama prevaziđe. Jer najviše samo pomoć može da dovede do nekih pozitivnih rezultata. E, kada smo već samo pomoći, vama hvala zaista, gospođo Ognjenović, što ste ovoga jutra bili naš gost i što ste nam malo samo neke nepoznanice razjasnili, možda i dali krila nekim ženama koje trpe nasilje, da zaista to konačno i prijave. Nakon ovog našeg razgovora odgledat ćemo spot grupe SARS koji se zove Praktična žena, a tema je samo odbrana žene koja trpi nasilje, pa tako možda za kraj da kažemo da ne bi bilo loše, drage dame, da možda upišete i neki kurs borilačkih veština, pa nikad se ne zna kada će vam zatrebati. Hvala vam još jednom što ste bili gost.